Ukoliko želite da gledate streamove i momente poput ovih... Kakav stalker čuje? To mi čerka, brat. Dođite na YouTube kanal Tešić Live i uživajte u ovim prezabavnim trenucima sa ostalim igračinama. Ja ste bre igračine i dobrodošli u jedan od vaših omiljenih serijala, a to je Meme Review! Jučerašnji klip ste podržali neverovatno, za 24 sata je dobio 30.000 pregleda i preko 5.500 lajkova. Veliko vam hvala na tome, isplaćao se ovaj daily upload, nastavljamo ga danas naravno. I da imamo kakve ste mimove postavljali za ovu epizodu, da ću vas prozivati ili zapravo se lepo nasmejati sa vama. Ajde vidimo, kaj sa Šipkom i Medom? A, sa Šipkom, a i kao šipka, a skapirao sam, ja sam mislio da je samo neka random slika i kao posle, a i Medom, a medom, okej, glup sam. Prvo sam mislio da je neki random mim, samo postavljen kao i neki tekst, a onda sam zapravo skapirao mim. Čaj sa Šipkom i Medom, iskreno dobar mim, bravo Lea, a daj još ovakvih. Kaže, piškiti, kao ništa posebno, pišati, kao već si gospodin, ako tako kažeš, ili šorati, kao taci, je ovo kao klasičan srbenda, je li to fora? Piškiti mi je, brate, nekako, iskreno, onako kao kidarski naziv, pišati, a normalno nekako, malo grubo zvuče, ali normalno, možda je najbolje urinirati. Obavljam malu nuždu, može tako se kaže. Super heroji, uspeli smo, spasili smo grad, grad. Nedavno sam gledao Avengers i onaj fight kao koji su imali u New Yorku kad su pokušavali da ga spasu od vanzemaljaca. I da, bukvalno je ovaj fazon, kao spasili su grad, a od grada Broski ništa ostalo nije. Moj nastavnik se ljuti na mene zašto ga pitam kaj je sljedeća pljačka. Lester iz GTA 5-ice, da, bukvalno vata tako izgleda, svega mi. Pravili karaktera po njemu, nema druge. Why did I move here? I guess it was the weather. E, ali to je bio jako poznata rečenica od Michaela iz GTA 5-ice. A sada... Lucia, do you know why you're here? Bad luck, I guess. Jedva čekam GTA 6, ljudi, kune vam se, jedva čekam. Čekaj, kraj januara, za uništi jedenik ili vuci 25 karata. Tešće i fanovi vuku 25 karata. E, morat ćete sačekati kraj januara za uništi jedenik. Rekao sam u onom klipu 5000 lajkova i snimam uništi jedenik do kraja januara. I klip je zapravo došao do 5000 lajkova, tako da uništi dnevnik ide do kraja januara, moram, ispunit ću to. A baš zato što ću to ispuniti, zaslužam like na ovom klipu. Jel može? Može. Mother of Dragon, ona Daenerys, Mother of Dragon. Da, dobro, okej, vidio sam već negdje ovaj fazon, ali da, dobro vidim. Fun fact, ja sam liku i nikad nije gledao Game of Thrones, lažem. Dva puta sam pokušavao da počnem da gledam i odgledao prve 3 ili 4 epizode i stao. Dva puta, treći put ću da probam, izgurat ću ono prvu sezonu i kapiram da ću se naložiti seriju da neću moći da stanem da gledam. A trenutno sam naložen na Suits, jedna od najkvalitetnijih serija koju sam ikad gledao svega. Praviti dream setup da bi uživao dok igram igre? Ne. Praviti dream setup da ga Tešić oceni? Da, dobar vin, dobar. Drago mi je da vas inspirišem da pravite sve bolje i bolje setupove. To sam baš primetio i puno mi srce. I baš sam skoro video, jebote, neki mnogo dobar setup ovdje i sad ću probam da ga nađem, da vam pokažem. Biću u sljedećem klipu, ali ovdje je negde, evo ga, brate, gledajte Bata šta je sastavio. Ovo mu je drugi put da učestvuje u klipu. Baš mi je drago da imam taj uticaj na vas gdje bukvalno menjate, ono, renovirate nešto i poboljšavate neki deo svog života, u ovom slučaju setup. Puno mi srce. Molimo vas, zatvarajte vrata zbog Kera. Please close the door because of the care. Ne možete mu reći da nije probao da upozori strance. On je napisao sad, da li je dobro ili ne, to nije bitno, on je upozorio. Ono kad tvoja mama upgradeuje svoje oružje i papuča, brate, ali ovo je neka aluminijumska ili metalna. Zamisli, sa ovime klepiš dete, brate. Mnogo me zanima da li dan danas roditelji tuku svoju decu ili je to ono iz prošlosti, to jest ostalo u prošlosti, ili dalje dobijate batine kad nešto userete, ne znam, svega mi, napišite mi u komentarima, baš me zanima. Kad ste posljednji put dobili batine od svojih roditelja? Jao, ne mogu da verujem. Pepa prasa slagalica, parti do pola poslagana. I vidimo ovdje, ovaj, kako se kaže, čajnu kobasicu, brat. Ne, kao kapiraš i u delovima prasa i slagalica, treba da ga sklopiš, ne mogu da verujem. Ne, kaže, džabe blokiraš broj, imam i dalje još 8 kartica. To što si ti sad nadrkana na mene jer si našla dečkića sa više...
Sa više para jer ti se sve u životu svodi na novac. Isfrustrirana krmačo, izdrkavaj se nekom drugom pred drugaricama jer ti tako raste tvoj ego. Kontaktirao sam te isključivo zbog jebenog HBO naloga i reci osobama kojima si dala šifru da ne ulaze, zamolio sam te lepo. I onda nema nijedna poruka sljedeća, a sljedeća glasi volim te. Broski izvređa. Pa zaboli, to je to. A što je inače, brate, ja ne znam da li ovo real poruke ili nije, ali tužna istina je da stvarno postoje ovako isfrustrirani likovi koji samo neće pustiti na miru neku devojku, već ono, baš onako smaraju. Nažalost je istina. Ali ne ovaj bata je način, znači, njemu nije krivo zbog te devojke, njemu je do HBO-a. Znači, liče, samo promeni šifru, jednostavno je. Ja moram da prestanem da bacam pare na te streaming servise. Bukvalno plaćam Netflix, Disney Plus, HBO i YouTube Premium, ali dobro, to mi treba zbog reklama i na TV, u telefonu i svuda. Tako da, bukvalno, od hitu moram da otkažem subskripcije za to. Bukvalno koristim samo Netflix, ja mislim. Komšije, skupljamo pare za renoviranje zgrade. Neki Ross, kao neki random komšija, ja neću platiti. I onda renoviraju zgradu i njegov deo ostane nerenoviran. Brate, mnogo me zanima da li je to stvarno razlog zašto je ovaj deo zgrade ostao ovakav. Da li je moguće, druže? Ali da, čudne komšije su na sve strane. Ja imam dosta čudnih i smešnih priča za komšije od kad sam renovirao stan, to jest u toku renoviranja stana smo imali jako, jako čudne reakcije od komšija. Mogu da napravim ceo poseban klip o tome, kunevam se. Nemate pojma koliko su ljudi zavisni i pakosni. Neću pričam, ajmo dalje. Ja ljubomoran jer moji roditelji kupuju poklone random ujak u 8, a meni ne. Ja nakon što mi taj ujak 8 ponudi da igramo PS4. Change my mind. Iskreno, brate moj, ko je ovo postavio? Lazax neki. Jako loš meme, brate moj. Loš meme template uopšte nije za ovo. Promašio si skroz. Iskreno, loš meme, bro. Nemojte da postavljate ovako loše mimove, već dođite na Discord, prođite verifikaciju, meme review sobu, postavljajte kvalitetne mimove. E, ovaj put ću stvarno da stavim link u deskripciji, odnosno pinovan komentar će biti link tamo Discord serveru. Teći će i fanovi dok čekaju kraj januara. Dobit ćete taj uništi dnevnik, ne brinite. 2019. Trepneš 2024. 5 godina je prošlo, ljudi moji. Ja još uvek kad mi neko kaže da je nešto bilo pred 5 godina, razmišljam o 2015. i svega mi, a ne 2019. kao da je juče bilo. Ja mislim da je to najveći efekt zbog ovog COVID-a koji je bio i krenuo krajem 2019. pa sve do, aj kažemo, 2022. treće. Mislim da zbog njega i zbog karantina i svega osjećamo se kao da je vreme proletelo. Isto kao što je proletelo ovaj klip i sad tebi gleda još. Tako da, pogledaš neki od mojih klipova, nećeš se pokajati. A mi se vidimo u sljedećem. Ćao.